Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas sam baš inspirativna da pričam sa vama i nadam se da će to izaći na dobro. Danas pričamo o godinama, o preprekama, o sputavanjima, o manjku ili višku samopouzdanja i prosto pričamo o nekim životnim temama gde ja sa punim pravom mogu da vas posavetujem za neke stvari. Naravno da je inspiracija za ovaj video bila poruka koju sam pre neki dan dobila na Instagramu gde sam se pohvalila kako sam ja konačno položila za auto i kako iskusniji vozači treba da imaju malo istrpljenja za nas početnike, zato što nam je sve to turbulentno. Ja sam za auto rešila prošle godine u ovo vreme da polažem, zato što mi muž nije tu, a auto mi je i preko potreban. Onda sam prvo kupila auto da se motivišem, pa sam rešila da krenem u tu avanturu koja i predugo traje, ako se ja pitam. Naravno na časove, pa na vožnju, pa na sve ostalo, sa godinama nekako je i veća odgovornost i veća trema, a sa druge strane pritisak jer znam da ne želim zimu da dočekam bez auta. Već sam jednu prošla i znam koliko mi je to bio veliki problem. Naravno da sam 1000 puta sebi rekla što to pre nisi odradila, mogla sam 5 puta do sada i da položim i da vozim, ali jednostavno nisam morala, nisam htela, nisam imala želju. Da bih ja na Instagramu dobila poruku kako sam ja kreten što sam u skoro 40 godina rešila da sad vozim auto, koji me prate na Instagramu znaju da je, kakva je ta prepiska i da tako dalje, naći ću tu negde pa ću vam ostaviti ovde da vidite šta je sve to onako lepo pisalo. Gde sam se ja izbezeknula, prosto mi nije bilo jasno da neka osoba prosto može tako nešto da piše. Nije me pogodilo, naravno, zato što imam toliko godina da me takve stvari ne dotiču, ali mi je u neku ruku palo na pamet da bi možda nekog to i tekako dotaklo, jer svaki početak je težak, šta god radili, bilo da učite školu, učite jezik, šta god radili, niste toliko sigurni u samom startu. Između ostalog, ja sam rešila da ove godine usavršavam jezike. Prvo što ću odraditi jeste da ću završiti engleski, tačnije konverzaciju. Nekada sam zaista super znala engleski, sada u sebi, u mozgu znam da razgovaram najdivnije sa vama, ali kada treba da izgovorim i da glasno kažem, tu je blokada i kao da sam kreten najveći na svetu. Možda sam to trebala, nije možda, 100%, 1000% sam to trebala da odradim ranije, ali ko će meni reći da je sada kasno za nešto? Kada god želite da radite na sebi, kada god želite da usavršavate sebe, bilo da je to posao, bilo da je to vožnja auta, bicikle, bilo da ne znate da plivate u 30, 40, 50, nemojte da se stidite da naučite. Nemojte da dozvolite da vas bilo ko na ovom svetu sputava. Ja da sam slušala druge, ja sada ne bih bila gde jesam. To je definitivno sigurno. Ja sam imala jako težak period u životu. Imala sam period gde ne samo ja, generalno moj suprug i ja, pa i naši roditelji tada sa nama smo imali period koji bukvalno nije bio za življenje, gde smo preživljavali i gde smo, ja ne znam gde smo skupljali te atome snage da krenemo dalje, ali smo svi podržavali jedni druge. I na kraju smo uspjeli da isplivamo iz tog velikog sranja, na kraju smo uspjeli da prosto izgradimo više uspeha i da budemo svoji. Da je meni neko rekao pre 15 godina da ću ja da budem uspešan, a sada već slobodno mogu da kažem i uspešan, i frizer, i šminker, ja bih rekla, Bože dragi, ja to da radim neću. Međutim, šminku sam nekako od uvek volela i to mi je nekako baš bila velika ljubav, ali što se tiče kose, frizera, kasno sam počela, skoro pa u ranim 30-im. I to je za mnogi ljude bilo da sam ja kreten, da ja nisam normalna, da mi je kasno za to.
Ja sam gurala, isgurala sam svoje i sada itekako mnogo lepo živim od tog posla, uživam u tom poslu, volim to što radim i jako sam srećna i ispunjena. Da sam slušala druge ljude, da su mi te godine prepreka, definitivno ne bih bila tu gde jesam. Isto je tako i za YouTube i za blog. Meni je žao što nisam bila sigurna u sebe i što sam prvih 1.5 godina bila toliko nesigurna i toliko sam imala veliku tremu kada sednem da snimam i da pričam sa vama. Iz te treme su proizilazile i mnoge greške, a ovde se na YouTube-u i na internetu konkretno sve pamti. Žao mi je što nisam krenula ranije, jer ovo je tek bilo neshvaćeno, pogotovo u mom okruženju, kod nekih mojih prijatelja, kod ljudi sa strane. Šta ja to radim? Ja se kao tu nešto snimam, mlatim, a na kraju krajeva i da se snimam i da mlatim, šta koga boli uvo, bitno je da meni to ispunjava i da sam ja srećna. Na kraju krajeva ja na mom Instagramu sa svojim viškom kilograma, sa svim svojim manama mogu da budem i model, i da imam fotografa, i da možda zaradim nešto od toga. Na kraju krajeva poenta je da ja sve to zaista radim iz ljubavi i da uživam u tome što radim. I to je još jedan znak da ne treba niko da vas sputava. Sve što radite, radite zbog sebe pre svega, radite zbog porodice, zbog dece. Ja prvo želim da moj Ognjen ima takav primer kao što smo i moj suprug i ja, da shvati da ni godine nisu prepreka i da za neke stvari nikada zaista nije kasno, pogotovo kada je napredak u pitanju. Nije kasno da se menja profesija, nije kasno da počnete da pevate, ako imate talenta i ako to volite da radite. Ako ne znate da vozite auto, ako imate mogućnosti da sebi priuštite to, nije bitno da li imate 30, 40, 50, odradite to. Zaista ne treba da dozvolite ljudima da vas sapliću, a mnogi slušaju te komentare. Ja sam u jednom periodu života zaista više puta bila povređena, a i više puta sam bila sputana upravo zato što sam nailazila na komentare: ma šta će ti to, ma šta imaš od toga, ma ko će to da vidi, ma ti si žena koja ima malo dete, imaš druge neke obaveze. I da tada možda nisam slušala sve te ljude koji su generalno jako nebitni u mom životu, ja bih sada sigurno bila još mnogo uspešnija. Plan mi je, krenula sam dobro sa tim planovima, plan mi je da sada krenem da usavršavam taj engleski, jer zaista ne želim da odem negde sa strane i da budem glupača koja ne zna da bekne, a kao u glavi sve ja to znam, i ne želim da prosto se oslanjam na dete od 8 godina kada treba da uđe u prodavnicu i da pita nešto na engleskom. I on da zna bolje od mene. Naravno da on treba da zna i ja sam ponosna što on zna, ali se ja jako osjećam glupo u takvim situacijama i definitivno to dozvoliti neću. Kada završim engleski, onda ću krenuti da učim i nemački, jer nikad se ne zna. Ako budem imala vremena, a vreme se uvek nađe, sve se može kad se hoće, onda ću i to odraditi. Da, položila sam za auto, vozim auto, nisam najsjajnija zato što sam još na početku, ali napredujem iz dana u dan. Jako sam ponosna zato što je to za mene jedan veliki i ogroman uspeh. Cilj mi je da i moju mamu nateram da ove godine nauči da pliva, zato što ona ne ide na more zato što ne zna da pliva. I nju je prosto sramota da kaže da ne zna da pliva. Ne znam se da li je gluplje što neće da uči ili to što je sramota da kaže. Ne treba da vas bude sramota da kažete ako nešto ne znate, ne treba da vas bude sramota da pitate, ne treba da vas bude stid da učite. Najjadnije što može da se desi jeste da nešto kažete da znate, da lažete, a da ne znate, i onda se nađete u situaciju iz koje bukvalno nema izlaza i to bude onako jedan veliki blam. Da, ako niko od nas nije rođen naučen, niko od nas
nije bez grešaka, ja sam toliko grešaka imala i lapsusa da bih sada verovatno mogla da ugasim i YouTube i sve moje kanale, ali ako ne izgovorim pravilno naziv, ja ću se potruditi da u sledećem videu izgovorim onako kako treba. Naći ću i uvek ću prihvatiti takvu kritiku i nikada neće da mi bude sramota zbog toga. Da. Baš sam onako lepo ispametovala i nadam se da vam se i ovaj video dopao i da sam vas malo motivisala da neke stvari odradite što sam sigurna želite, a nećete iz nekih razloga ili zbog nekih ljudi. Život je jedan i ne treba da se čeka, jer jako je kratak. Ljubim vas i mi se vidimo za neki dan. Ćao!